Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jedan događaj koji su malte ne svi zaboravili da se uopšte desio. Međutim, taj događaj nije zaboravila Crna hronika koja je u nekim svojim izveštajima iz 90. godina okarakterisala kao jedan od najsurovijih. I sada, kada mi uzmemo onako i razmislimo, čekajte, šta je to moglo da bude događaj koji se desio kao jedno od najsurovijih ubistava iz 90-ih, kada u tim 90-im godinama, posebno u velikim gradovima Srbije, malte ne nije bilo dana kada nije bilo nekog mafijaškog obračuna, nekog surovog zločina na koji smo bili malte ne svi oguglali. Međutim, događaj o kome ćemo večeras pričati zaista je bio šokantan i za te surove kancerogene 90-te, gde nas je mafija bila malte ne kao u nekom pozorištu navikla na egzekucije, ubistva i prosto smo živeli nekako sa nekim događajem od vikenda do vikenda u fazonu ono da vidimo ko će biti likvidiran sledećeg vikenda. Jer bila je priča, petak je dan za ubijanje malte ne u Beogradu. Ti vikendi iz 90. godina bili su baš onako surovi, nemilosrdni i ovaj događaj koji se desio 92. godine svrstan je u sam top 10 najsurovijih ubistva 90. godina. Ali šta je interesantno kod tog ubistva? Njega nije izvršila ni jedna mafijaška organizacija, ni jedan gangster koji je bio poznat u Beogradu, ni jedan čak lik iz kriminogenih društava koja su bila evidentirana u policiji kao moguća, recimo za izvršenje nekog teškog krivičnog dela. Ovo delo je izvršio momak koji je bio uzoran, dečko koji obećava, dečka koga su svi cenili i poštovali i koji je bio malte ne onako kada vodi mama neko dete, kaže, vidiš Duleta, ugledaj se na njega. I svi su ga zvali Dule Cveće. Dule Cveće je bio dečko koji je bio uzor drugoj deci u kraju gde je živeo. A ko je bio zapravo Dule Cveće i ko je on uopšte? Ovako. Dule Cveće je rođen 1963. godine u Beogradu, u uglednoj porodici. Zove se Dušan Trifunović. Njegova porodica je veoma ugledna, bila u tom kraju gde je živeo na Dorćolu i Dule je odrastao u lepim manirima tog vremena u koje je živeo. Znači, to su one 60. 70. 80. godine. Svi su forsirali Duleta da jednog dana postane pravi društveno-politički radnik i da bude koristan zajednici u kojoj živi. I od malih nogu, dok je bio još pionir, Dule Cveće se isticao nekim aktivnostima u razredu. Bio je uvek učlanjen u neku pionirsku organizaciju, kasnije u tim ferijalnim savezima i uvek je pričao kako treba da nam budu uzori upravo omladinci i pioniri koji odlaze na tim radnim akcijama i koji se sa tih radnih akcija vraćaju okićeni udarničkim značkama. Dule Cveće je maštao da jednog dana, kada poraste, lično preda drugu Titu štafetu za njegov rođendan 25. maja na stadionu JNA. To je čak govorio onako svojim drugovima iz škole i kad god je bio 8. mart ili kada bi bio neki praznik, Dule Cveće je donosio svojoj učiteljici, kasnije nastavnicima, buket cveća. Znao je Dule Cveće te manire i na kraju krajeva to su sve registrovali i dečaci iz razreda. I znate kakva su deca? Ona znaju da daju nadimak koji vas prati do kraja života. A Duletu, buketu ili Duletu Cvećaru, apsolutno to nije smetao taj nadimak Cveće i on nije odustajao od tih svojih osobina. On i kasnije, gde god da je radio, čim neka nova dama dođe
u organizaciju gde se on kretao i radi u tom trenutku, već on sutra dan bi došao i poklonio bi joj buket cveća. Tako da je opravdavao maksimalno do kraja ovaj svoj nadimak. Nego da vidimo šta je on zapravo završio od škole i šta se dešava u tom periodu njegovog školovanja. Dule Cveće je društveno-politički aktivan još kao pionir. Kasnije kao omladinac, kada je krenuo u srednju hemijsko-tehničku školu, bio je tek maksimalno aktivan po svim pitanjima i već je bio član Saveza komunista Jugoslavije. Bio je pravi dečko koji obećava i već su ga videli ili u nekom komitetu ili u nekoj opštini kao predsednika opštine. Još samo je bila ona priča da odsluži vojsku i da završi neki fakultet. I naravno Dule dok je išao u tu školu, on je bio opšte poznat u celoj toj tehničkoj školi, to je znači hemijska tehnička škola, i onako bio je simpatičan i mnogim devojkama. I jedna se onako baš i zagledala u njega, ali to su bili onako samo flertovi. I ta devojka se zvala Dragana. Par puta su oni u toj srednjoj školi zajedno plesali na nekim tim zajedničkim igrankama koje je organizovala škola, ali ništa od toga nije bilo više. Znači, znali su se, ali se nisu zabavljali. I, naravno, došao je period mature, oni su diplomirali, svako je otišao na svoju stranu. Dule u armiju, kao i cela njegova generacija. U armiji dok je služio vojsku, isto je bio društveno-politički aktivan kao član Saveza komunista, bio je pohvaljivan od strane svojih starešina, nije dobio značku primernog vojnika, ali imao je preporuke da bude kandidovan kao društveno-politički radnik. Međutim, jedan momak, Albanac iz Skoplja, bio je student DIF-a i prilikom nekog njihovog angažovanja van kasarne, kada je vojska išla na te svoje aktivnosti i na te vežbe, u jednoj reci se davio jedan dečak. I onda je taj momak, Albanac, skočio, otplivao je i spasio je tog dečaka. I samo zbog toga komandant kasarne morao je da značku primernog vojnika da tom momku, a ne Duletu Cveću. Eto, da se taj dečko nije davio, Dule Cveće bi došao sa značkom primeren vojnik iz vojske. U tom periodu se to tako gledalo kao da iz rata dođete sa ordenom narodnog heroja. Ja se sećam takvih ljudi koji su dobijali te značke primeren vojnik, obavezno su bili članovi KPJ-u ili da spasu nečiji život. Morali su da urade neku veliku stvar ako nisu članovi KPJ-u. I Dule nije puno bio razočaran zbog toga, vraća se, upisuje mašinski fakultet i kreće sa studijama. I baš u tom periodu studiranja Dule je u nekom kafiću zapazio svoju simpatiju još iz srednje škole i naravno prepoznao je prelepu Draganu Stojanović. I prišao je, pozdravio se u kafiću, počeli su da pričaju, ona, Dule, pa gde si, nisam te dugo videla, pa kaže, upravo došao iz vojske i počeo da studiram mašinstvo. I ona je rekla, super, evo ja sam upravo uhvatila uslov za 2. godinu na medicinskom fakultetu, studiram medicinu. Sada, oni su bili generacija, ali s obzirom da devojke nisu išle u armiju, ona je dala 1 godinu i bila je na 2. godini medicine, a Dule je bio brucoš i počinju da se zabavljaju. Izlasci po kafićima, držanje za ruke, naravno ljubav je cvetala, živeli su oni lepo, zabavljali se i sada Dule kod Dule po nekim kazivanjima uredno je davao ispite na mašinskom fakultetu, po nekima kažu da on nikada nije završio taj mašinski fakultet, ali da je uvek pričao kako je on mašinski inženjer. Sada, da li jeste završio ili nije završio mašinski fakultet, ja to stvarno ne znam, ali da ga je studirao, jeste ga studirao. Sada, da je bio malo više agilniji oko mašinstva, a malo manje oko medicine, sigurno bi završio mašinstvo. A možda je i Dule bio rođeni
talenat za medicinu, bolje da je upisao medicinu. On jeste bio hemijski tehničar i to je po meni onako srodnija priča medicini nego mašinstvu. Jer kako će se kasnije ispostaviti, Dule je zaista bio talentovan za medicinu. Zašto? On ne samo da je bio zaljubljen u devojku koja je studirala medicinu, on je počeo sa njom zajedno da sprema ispite za medicinu koju je polagala njegova devojka i on je kasnije preslišavao, bar tako priča. I ne samo to, nego Dule koristi svaki trenutak kako bi bio sa njom na tim predavanjima iz medicine. Tako da su ga svi redovno viđali na medicinskom fakultetu sa svojom devojkom. Čak je u jednom trenutku nosio fotoaparat i snimao svoju devojku kada ima, recimo, te neke ispite i kada polaže kolokvijume, kako bi se to ovekovečilo. I mnogi profesori na medicinskom fakultetu bili su ubeđeni da je i on student medicinskog fakulteta. Čak kad je jednom sedeo u jednoj kafani sa jednim doktorom, on je počeo da priča o anatomiji kao da je profesor medicine. I taj doktor je rekao, kolega, gde vi radite i mislim, vidim da ste lekar. Kaže, ma ne, ja ne radim nigde, nego eto, moja devojka studira medicinu i ja je tako preslišavam pred ispit. Pa kaže, šteta što nisi upisao medicinu, ti bi sigurno završio sa 10 i bio bi ugledni hirurg ili tako nešto. Znači, posebno je obožavao anatomiju ljudskog tela. Na kraju krajeva, to je jedan od najtežih ispita na medicinskom fakultetu i sigurno se posvetio maksimalno izučavanju Gajtonove knjige kako bi što više i što bolje pomogao svojoj curi da položi taj ispit iz anatomije. I zaista je položila taj ispit sa 10, bila je jedan od boljih studenata na medicinskom fakultetu i Dragana Stojanović je završila sa najvećom ocenom medicinski fakultet i tako i diplomirala. Imala je 9,8 prosek i svi ti studenti koji imaju takve proseke na fakultetu obično i ostaju kako bi radili kao asistenti i kasnije specijalizirali neku priču i postaju profesori, što je i normalno. I odlaze na određene klinike da rade ove ili one operacije. I to je bio i slučaj sa Draganom Stojanović. Dragana Stojanović postaje asistent na medicinskom fakultetu i to joj je išlo baš super onako. Sada, šta se dešava sa Duletom? Dule i dalje je društveno-politički aktivan u KPJ sve do njenog rasformiranja. A kada se oformio SPS, on je odmah ušao u SPS i bio je jedan od pravih onih momaka, što bih ja nazvao krilatica SPS-a. Naravno, to su cenili partijski drugovi i Dule je počeo da radi u opštini Stari Grad. I to nije radio bilo koji posao. Dule je 90. godine postao predsednik komisije za dodelu stanova na opštini Stari Grad. Možete da zamislite kakva je to funkcija. U tom trenutku on se i dalje zabavlja sa Draganom Stojanović. Uspeo je da sredi da dobije jednu dvorišnu kuću tamo u Skadarskoj ulici, tačnije u Skadarskoj broj 49. To je pri kraju dole Skadarske ulice kada izlazi u ulicu Dragoslava Jovanovića, maltene na samom ćošku. Odmah preko puta bočnog ulaza Bajlonijeve pijace. Tu je Dule uzeo jednu onako kućicu, odmah je sredio dozvolu da je proširi, izgradio je gornji sprat, to je sredio odmah papire bez problema i govorio je svojoj supruzi da je najbolje da se ta kuća vodi na njeno ime. I tako se i vodila ta kuća. Duleta su svi gotivili u tom kraju. Znali su ga kao velikog kavaljera, kada bi ušao u neki bife, on bi častio sve prisutne, ponašao se kao onaj pravi Dorćolac, kao stari bojem, kako bih rekao, jer odmah tu u blizini je bila i Skadarlija normalno, i Duleta su znali svi po svim kafanama. Kada bi ušao i kada bi video onako nekog poznanika, uvek bi ga onako galantno častio.
ako naiđe na neku poznanicu sa društvom dok sedi i dok pije kafu, on bi im naručio piće. Dule Cveće je bio maksimalno galantan. I ono što je zadržao kao osobinu, to je da tamo u opštini Stari Grad, kada bi došla neka nova radnica, kada bi počela da radi, Dule Cveće bi joj odmah sutra dan doneo veliki buket cveća. To mu je bilo onako nekako usput. Kada bi krenuo od stana, prolazi pored onih mnogobrojnih cvećara na Bajlonijevoj pijaci, kupio bi najveći buket, a već su ga svi znali da je opštinski radnik i da je upravo na veoma važnoj funkciji, na funkciji predsednika Komisije za dodele stanova, i mnoge one cvećarke bi mu dale duplo veći buket za istu lovu koja je recimo predviđena za duplo manji buket. I sve su govorile onako u sebi i naravno kada bi otišao Dule, onda bi govorile javno između sebe ove devojke koje su tu radile ne samo u cvećari nego i na pijaci tamo, koje su radile u drugim radnjama, blago ženi koja će se udati za Duleta, jer Dule je stvarno kavaljer, stalno kupuje cveće i sigurno cvećem obasipa svoju devojku. I zaista, moram da kažem, Dule je redovno donosio cveće i svojoj devojci, sada Dragani Stojanović. Nekada bi znao da donese ogroman buket ruža i on bi počupao latice iz njega i posipao bi po njihovom spavačem krevetu. Znači, vodio je računa i maksimalno se trudio da bude krajnje onako u onom filmskom fazonu, u hollywoodskom izdanju. Tako da je i buduća supruga počela da ga zove Dule Cveće moje. I sve je to bilo onako idealno kada se gleda sa strane. Svi su govorili kako su srećni ovo dvoje mladih zaljubljenih ljudi. Lepi, ona je lekar, on završava fakultet i radi još u opštini. Zaposlio se kao opštinski radnik i nastavio je i dalje da studira mašinstvo. Nadam se, po nekim pričama kažu da je mašinski inženjer. Sada, bilo kako bilo, on ostaje na ovoj važnoj funkciji u opštini, jer po tome su ga već svi počeli prepoznavati po gradu. Gde god se Dule Cveće pojavi, svi bi rekli, aha, evo ga Dule Cveće, ali on je veoma važna karika na onom putu dodele stana. Bolje je imati njega za prijatelja nego samog predsednika opštine. I najverovatnije da je to tako i bilo. Sada, šta su primetili u tom trenutku neki njihovi prijatelji, a bogami i komšije? Da bez obzira što je Duletova devojka Dragana radila na fakultetu kao asistent i bez obzira što je Dule radio u opštini, oni su trošili mnogo više novca nego što bi realno zarađivali. I šta su to sada oni po kafanama pričali između sebe? Ma lako je Duletu. Dule je uvek dobijao neku dobru kovertu kada bi se donosila odluka kome treba dodeliti određeni stan. I najverovatnije da u svakoj priči ima pomalo i istine, jer gde ima dima, ima na kraju bar malo i vatre. Sigurno je Dule neku koverticu stavljao u džep, neku po strani i uvek bi imao tako neku kintu da sa svojom devojkom odlazi na neko egzotično putovanje. Tako je bilo i kada su odlučili da se 1991. godine u septembru mesecu venčaju. Venčanje je bilo naravno u opštini Stari Grad, bila je to baš bogata svadba, Dule nije štedeo na svemu tome, a onda je svoju devojku posle svadbe odveo na medeni mesec na Kanarska ostrva. I svi su tada govorili, jao, koja je srećnica ona Dragana, eno muž je odveo na medeni mesec i to ni manje ni više nego na Kanarska ostrva. Mislim, tada je Španija uopšte bila pojam za nas, a te Kanarska ostrva da ne pričamo. I sada, dok su boravili na tom medenom mesecu na Kanarskim ostrvima, Dule je non stop slikao svoju Draganu, kako je govorio da ovekovečimo ovaj medeni mesec, i ne samo slikao, nego i snimao kamerom. Jer Dule umeđu vremenu
postaje odličan kamerman i snima svadbe. Video je da je tu lova, išao je dole i do Požarevca, išao je gore i po Vojvodini, ovde po Beogradu snimao je te jake svadbe, oni koji su imali lovu da plate to da ih ovekoveči dobar kamerman, zvali su Duleta Cveće da ih on snima i ovekoveči. Važio je za ekstra dobrog kamermana i organizatora kako treba da sve to ide svojim tokom i on je malte ne kao jedan režiser režirao priču tih venčanja. Od kretanja do fijakera, počeli su i fijakeri da budu u modi tada u tom periodu, pa do ulaska u crkvu, pa kasnije do odlaska do opštine ili do ulaska u restoran, pa onda dolazak matičara u taj restoran ako se ne ide u opštinu i svašta nešto. Znači, Dule Cveće je bio pravi menadžer da organizuje tu priču. Odnosno, tako se on postavljao. A na kraju krajeva počeo je takav i styling da fura. Oblačio se u crno, nosio je prsluk i pustio je bradu. I na neki način je pokušavao da imitira Bojana Stupicu. I tako se i ponašao, kao da je on glavni reditelj tih svadbi i bogami, on je i naplaćivao te svoje usluge. Svi su govorili, ma nema veze, skup je Dule Cveće, ali brate, kada organizuje priču, stvarno to ni filmski reditelj ne bi znao. Kada zna da organizuje, znao je i da naplati. I sve svoje usluge je naplaćivao. I nije štedeo na svojoj supruzi. I najverovatnije da Dule, i pored toga što je bio onako galantan uvek prema damama, a posebno prema svojoj supruzi sada, sigurno je hteo i da obraduje tim snimanjima svoju Draganu, zato što je ona godinu dana pre njihovog venčanja imala jednu porodičnu tragediju. Naime, na imanju njihove porodične vikendice u Jakovu desila se jedna strašna nesreća. Zapravo, Draganina majka, dok je bila tamo na vikendici i dok je nešto radila oko vikendice, odmah su tu bili i neki nepregledni zasadi kukuruza. Iznenada, iz tog mora kukuruza začuo se pucanj i Draganina majka je pala. Greškom ju je ubio jedan lovac. Bila je to nesreća u lovu i ja ne znam kako je moglo da dođe do toga, ali eto, nesrećna žena je nastradala i taj lovac je kasnije uhapšen. Dragana je jako zbog toga patila. Naravno, Dule Cveće ju je tešio, govorio je: Dragana, moraš da budeš hrabra, na kraju krajeva ti si budući profesor medicine, ti ćeš obučavati lekare da budu hrabri i da spasavaju tuđe živote. Ti si potrebna ovoj našoj zajednici. I on joj je dao veliku podršku u tome da ona prebrodi tu krizu. Naravno, njoj su podršku davali i njen otac, a i brat. Mogu slobodno reći da se ona stalno hvalila Duletovim ponašanjem i time što je on stalno uz nju i na kraju krajeva Draganin otac je strašno zavoleo Duleta. I kada su obelodanili da treba da se venčaju, njegovoj sreći nije bilo kraja, kako je kasnije govorio ovaj čovek. Naravno, Duleta je obožavao i njegov šurak, odnosno Draganin rođeni brat. Svi su ga voleli. Volela ga je i pokojna majka, međutim, eto, nije imala sreće da prisustvuje svadbi, a sada na ovom medenom mesecu Dule je hteo na sve moguće načine da Draganu učini što srećnijom i uspeo je u tome. Ona je dugo posle pričala svojim koleginicama sa posla na medicinskom fakultetu, a i drugaricama tu iz kraja, znači sa Dorčola, odnosno iz okoline Bajlonijeve pijace, da može da bira neku najveću nagradu na svetu što se tiče tipa ono bingo, loto, ili da izabere Duleta za muža, ona bi izabrala Duleta. Jer kaže, on je za mene pravi bingo. Boljeg muža nisam mogla da nađem. A ja bih ipak rekao da goreg muža nije mogla da nađe i na kraju krajeva, kada se sam muž uporedi sa nekim bingom i sa lotom,
koji po meni ne donose nikakvu sreću ljudima, jer su na kraju krajeva, ko zna, projekat čijeg mozga, te igre, tako i ovi ljudi koji se upoređuju i koji podsjećaju na te igre iz bubnja, obično ispadnu mućak ili ćorak. Bar tako je nekako u praksi. U početku su fini, meki kao pamuk, slatki kao šećer, savršeni su, donose cveće, dok ne počnu da donose neke druge stvari sa kojima kasnije vrše i nasilje. I posle povratka sa tog medenog meseca, kao što sam rekao, mnoge njene drugarice, ne sa fakulteta, nego tu iz kraja, sa Bajlonijeve pijace, govorile su: Dragana, moraš da povedeš računa malo o Duletu, jer Dule se previše nekako slobodno ponaša prema koleginicama sa posla, tamo gde radi gore u opštini, i stalno im donosi cveće. I sada Dragana onako kaže, pa na kraju krajeva on je i zato Dule cveće i to su njegovi maniri, on od toga neće nikada odustati i to će uvek raditi. A osim toga, on je prema meni fin, donosi posle posla i meni uvek veliki buket cveća i ja ne vidim ništa loše u tome. I naravno, svi su govorili kako ovo dvoje mladih i lepih ljudi živi baš onako na visokoj nozi. Ako je to putovanje do Trsta, idu za Trst. Rim, Rim. Solun, Solun. Atina, Atina. Istanbul, bez problema, idemo za Istanbul. Dule je uvek nalazio sredstva da isfinansira te priče i uveliko se šuškalo da najverovatnije nešto mulja i muti oko dodele tih stanova. I u jednom trenutku, pošto je on radio uvek po nekom ugovoru, neko iz partije mu je rekao da odpauzira neko vreme i Dule baš po njemu u nezgodnom periodu ostaje bez posla, kako je rekao, ali sreća da je postao pravi profesionalac u snimanju onih svadbenih veselja, ispraćaja u armiju i proslave rođendana. On se specijalizirao za tu priču i to mu je donosilo onako baš dosta love. Međutim, šta se dešava? Sada on ne može da putuje sa svojom Draganom te do Trsta, te do Budimpešte, te ovamo, te onamo. Tako da je ona nekoliko puta išla sama na neka putovanja kako bi donela kvalitetnu garderobu ili neke dobre parfeme, koji su jeftiniji recimo u Trstu. I boga mi, to se nije dopalo Duletu, počeo je pomalo da bude i ljubomoran. I ne samo što je počeo da bude ljubomoran, on se tako i ponaša, počeo je da prati svoju suprugu. I mnogi tu iz kafea koji su sedeli stalno onako kao boemi po dorčolskim kafejima, pričali su kada bi prošla Dragana, samo minut ili dva posle nje, eto Duleta, maskiran kao oni agenti u nekoj seriji tipa Povratak otpisanih. I ono prati je, nosi fotoaparat, možda ju je i slikao, ko zna šta je radio, ali bez sumnje on je imao neko nepoverenje u svoju suprugu i počeo je da se ponaša kao neko ko ima psihičkih problema. Odnosno, kada počne neko da prati svoju suprugu, to je malte ne neki uvod u neko porodično nasilje. I to je javni pokazatelj da sa tim čovekom se nešto ozbiljno dešava u njegovoj glavi. Kaže jedan njihov komšija, sretnem Draganu, taman počnem priču oko nečega, tražim savet u vezi zdravlja, gde je najbolje da se obratim, kojoj klinici i kom lekaru, zato što žena radi na medicinskom fakultetu, poznaje sve te najuglednije profesore medicine i taman počnem da tražim neki savet, kad eto ga i Dule. Dule cveće se pojavljuje i kaže, pitaj mene šta vam treba komšija, jer ja znam sve bolje od moje Dragane. Jer na kraju krajeva ona je i završavala tako medicinu što sam je ja školovao. U smislu, ja sam je učio šta treba da priča. I prosto da čovek ne poveruje. On je bio ubeđen da nije bilo njega, ona ne bi završila medicinu. I ne znam zašto ovaj čovek zaista nije bio upisao
medicinski fakultet i na kraju krajeva da bude doktor. Ali eto, nije, on je navodno i dalje studirao mašinstvo i snimao je svadbe. I pratio je sada svoju suprugu. Umesto da se malo više potrudio da dobiju dete, on je prati. Draganin otac isto pita svoju ćerku, dobro ćerko, da li ćete vi sada malo više raditi na tome, hoću unuče. On je mislio da je problem u Dragani, da se previše ona bazira na onaj uspeh u profesionalizmu. Znači da napreduje u karijeri i da je karijerista. I on joj deli savet. Kaže, eto, nasrdala je mama i ja moram kao otac da ti skrenem pažnju, da malo više batališ napredak u karijeri, posveti se malo više suprugu, jer samo na taj način možete dobiti dete, odnosno da postanem deda. Međutim, Dragana je rekla, tata, moram da ti kažem, nije do mene, Dule stalno leti po nekim svadbama, kad nije po svadbama obilazi neke svoje prijatelje gore po opštini i još uvek ne može da shvati da najverovatnije neće ga više ni zvati da radi posao koji je radio, jer počele su neke priče da je nešto muvao oko dodele stanova. Sada, da li je to bilo tako ili nije bilo tako, Dule i dalje odlazi u opštinu sa buketima cveća i počelo je da se priča da se on tamo zaljubio u jednu sekretaricu, odnosno u jednu daktilografkinju. I to, znate kako one izgledaju, one su sve lepe, ali on se baš nekako zaljubio u jednu baš onako atraktivnu, mladu, lepu, tek koja je stigla i počela da radi tu u opštini. I nije imala nikog tu pre Duleta. Dule je naleteo onako kao jastreb na golubicu i nije je ostavljao u fazonu, ono svakog dana je odlazio, nosio bi ono po 100 grama kafe, čokoladu najlepše želje i buket cveća. Čak su neke komšinice tu iz komšiluka rekle Dragani da su videle Duleta sa njegovom prijateljicom u kafani kod dva bela goluba i da je tamo ručao onako u opuštenom fazonu, da joj je stavljao često onako ruku na kosu i prolazio prstima kroz njenu kosu, u fazonu da joj popravlja frizuru ili da pokvari frizuru. I sada dolaze te lude godine, 91. je istekla, počela je 92. i kada sam rekao frizura, moram da vam kažem, ta 92. godina je bila prelomna i za Beograd. 91. već, ali 92. 100%, jer kreće inflacija i frizura je, nažalost, postala skuplja od ljudske glave u Beogradu. Eto koliko je vredela ljudska glava. Manje od frizure koju je nosila. I sada u tom trenutku i u tom ludom vremenu, kada je 100 maraka bilo zaista pravo bogatstvo, Dule Cveće ima prijateljicu, odlazi na ekskluzivna mesta tu u okolini Bajlonijeve pijace, znači na Skadarliji, gdje su uvek bile skupe kafane, troši novac, kupuje toj svojoj prijateljici parfeme, kupuje i neki nakit, jer Dragana je primetila da je ovaj u džepu njegovog mantila zaboravio neke račune. I sada, pošto ona nije dobila taj parfem iz parfimerije, a vidi da je kupio ženski parfem, logično je da je nekoj dami to i poklonio. Sve je to njoj bilo jasno i umesto da njihova kuća sada cveta od ljubavi i da već rade na tome da imaju i podmladak, jer bez obzira što je ta situacija loša u zemlji, što nema love, Dule je dobro zarađivao onim snimanjima. On i dalje nije ekonomski ugrožen, sredio je on tu kućicu, sredio je dozvolu i proširio je gore gornji sprat, sve je to u redu. Kuća se vodila na Draganu Stojanović, jer smatrao je Dule da to tako treba. Najverovatnije očekivao je možda neke sankcije od opštine prema njemu, pa je bolje da se vodi to na suprugu nego na njega. I ne samo to, Dule sada počinje da koristi onu staru švalersku definiciju da je napad najbolja odbrana.
I on napada Draganu da je ona najverovatnije u vezi sa nekim mladim, atraktivnim i lepim studentom iz unutrašnjosti. Zašto je on došao na tu ideju, ja nemam pojma, jer, kaže Dragana, primetio sam da ti često iz mog novčanika uzimaš novac, najverovatnije si našla nekog ljubavnika koji ne može da te finansira i ti sada finansiraš njega. Naravno, Dragana se pobunila, počela je da se svađa s njim i onda on kaže, ti zarađuješ sada 30-40 maraka, to je mala plata, krenula je inflacija, ti uzimaš novac kako bi tamo izlazila u provode, na muziku i možda tamo po splavovima naručuješ pesme tim nekim svojim studentima ili asistentima, odnosno momcima sa medicinskog fakulteta. Ali ja ću to sve otkriti i na kraju krajeva snimit ću te na nekoj od tih tvojih terevenki tamo po splavovima. Znam tačno gde ideš. I šta se dešava? Naravno, svađe za svađom i Dule je stalno u nekim tajnama prema svojoj supruzi i bez obzira što su bili u bračnoj zajednici, Dule sada ne prijavljuje svojoj supruzi Dragani Stojanović da je kupio ni manje ni više nego trosobni stan u naselju braće Jerković. Ej, pa šta ćete onda prijaviti svom emotivnom partneru, odnosno svom bračnom partneru, ako ne prijavljujete kupovinu stana? Za 99% ljudi na ovoj planeti je to glavni problem. Kako kupiti stan? A Dule kupuje stan i uopšte to nije spomenuo svojoj supruzi. Da li je vama to normalno? I na šta to uopšte ukazuje? Ukazuje da je Dule imao najverovatnije već neke planove oko razvoda sa suprugom. I sada, da ne bi taj stan ušao u podelu imovine, ono pola-pola, mislim kako je i red, ako je stečeno sve u braku, on je najverovatnije zamislio priču da taj stan prećuti, a vodio se na njega, ne na nekog od članova njegove porodice, nego lično na Duleta se vodio taj stan. I on je odlučio da u taj stan ne useli Draganu Stojanović, svoju venčanu suprugu, nego da useli svoju novu emotivnu partnerku sa kojom je bio u vezi. I šta se sada dešava? Dragana je primetila da tu više ne štima ništa od ljubavi, da je Dule sve onako odsutniji i kada ne ide po tim snimanjima petak, subota, nedelja, on se kao priprema za nova snimanja, te ide ovamo, te ide onamo, te ide do starog difa kako bi plivao u bazenu, te ide tamo kako bi trenirao boks i svašta nešto. I ona je skapirala da je brak između nje i Duleta pukao. Dule Trifunović, zvani Dule Cveće, bio je na pragu brakorazvodne parnice. I Dragana je samo očekivala kada će njen suprug to njoj i da predloži. I to se desilo početkom septembra 1992. godine. Znači, godinu dana braka i posle onog spektakularnog odlaska na medeni mesec tamo na Kanarskim ostrvima, Dule je odlučio da se razvedu. I Dragana je to i prihvatila. Rekla je, pa dobro, ako si ti tako rešio, bit će tako. Pokušali su tamo i da ih one sudije ubede da ne odustaju od toga, da su mladi, lepi, da su perspektivni, da su ljudi koji obećavaju da je zajednici potrebna zapravo zdrava porodica i da su oni upravo pravi primer kako treba da izgleda zdrava porodica i da treba da rade na tome da imaju potomstvo, a ne da se razvode posle godinu dana. Ako je bilo nekih nesuglasica, ne postoji ona koja ne može da se prebrodi i savetovali su na sve moguće načine da se pomire, međutim od tog mirenja nije bilo ništa. I konačno, 11. septembra 1992. godine, Dragana i Dule stavljaju potpis na brakorazvodnu parnicu. I od tog trenutka oni više nisu muž i žena, nisu u braku. Ali su se dogovorili da dok Dule ne nađe navodno stan,
jer nije prijavljivao onaj u braće Jerkovića, da on ostane tu i da živi. Par meseci. Rekao je: Dragana, treba mi samo par meseci dok se ne snađem. I nastavio je naravno da tu spava u nekoj od soba, jer imali su nekoliko soba, a vikendom odlazi, snima i zarađuje novac. I kako su govorili ljudi, Dule Cveć je rekao da će dati veću količinu deviza Dragani kako bi je isplatio u fazonu ono što je bilo u braku sa njim, tih godinu dana. I kaže: neću ništa tražiti od onoga što sam nadograđivao gore iznad kuće, neka to ostane sve Dragani. Na kraju krajeva taj deo ulice i to celo dvorište je predviđeno za rušenje, ali jednog trenutka, kada se tu bude nešto zidalo, Dragana će dobiti stan. I čak kada je to ispričao nekim svojim drugovima i zajedničkim prijateljima, svi su ga pozdravili. Rekli su je: pa Dule, jesi lav, razvodiš se, svi te znamo kao ono Dobricu, da si Dule Cveće, ali ti si pravi Dule lav. I Dule Cveće je bio onako pun sebe kada su mu to drugari pričali i on je počeo da se hvali time na sva usta: eto, ja ću da isplatim Draganu, prepisat ću joj kompletnu kuću, odričem se od podele zajedničke stečene imovine i na kraju krajeva ja ću ovim snimanjima da zaradim dovoljno novca kako bi obezbedio sebi neki stančić da kupim i da otpočnem neki normalni život. I svi su ga onako tapšali po ramenu i pričali: Dule, svaka ti čast. Čak je počeo i da vodi jednog svog prijatelja ponekad sa sobom, da mu pomaže tamo na tim snimanjima svadbe, koji je radio kao fotograf. Ono ide od para do para na tim svadbama i slika uspomenu sa veselja i to su naravno naplaćivali. Ali zašto je Dule vodio ovog svog druga? Vodio ga je da bi i on pričao kako Dule zarađuje dosta novca, odnosno u proseku 1000 maraka po svadbi. A to je za ono vreme bio veliki novac. Pričam o septembru mesecu 1992. godine, kada je plata bila maksimalno 50 maraka u Srbiji. Bez obzira šta god da ste radili, da li ste bili pilot, lekar, apotekar ili neki zidar, niste mogli da zaradite veći novac od 50 maraka. Maksimalno 100 maraka ako radite duplu smenu, kao recimo zidar. A Dule zaradi 1000 maraka snimajući gastarbajterske svadbe. To je sve rečeno. I to ne mesečno, nego po svadbi, kako je govorio. I ako odradi 2-3 svadbe, ili 2 samo, za mesec dana, on je car. To je 1500, pa možda i 2000 maraka. Dule Cveće je i za vikend 18. septembra otišao da snima jednu svadbu u Batajnici. Odradio je to sa svojim drugom, koji snima fotoaparatom. Spavao je navodno kod njega i 19. ujutru je došao kod svoje supruge. Neki komšije kažu da su navodno čule neku svađu u jutarnjim časovima, neke nisu sigurne da su čule svađu. Ono što su bili sigurni, kažu, videli smo kada se Dragana vratila s posla negde oko 14 časova, 18. septembra, a kasnije je nismo viđali. Sada, Dule Cveće je 19. bio u kući u Skadarskoj ulici broj 49. Da li se on svađao sa suprugom ili ne, to niko sada ne može sa sigurnošću da potvrdi. Kasnije je on tvrdio da se jeste svađao sa njom, ali ono što je sigurno u prvom trenutku, posle te svadbe, kada se vratio iz Batajnice, to je da Draganu Stojanović niko nije video. Čak je i profesor sa fakulteta, kod koga je Dragana radila kao asistent, zvao njenog oca Milivoja da pita: Milivoje, šta je sa Draganom, nije danas došla na posao. I posle tog poziva, a s obzirom da je Dragani tog dana bio i rođendan, njen otac Milivoje je odlučio da poseti svoju ćerku i zeta. I on odlazi 21. septembra kako bi razgovarao
sa svojom decom i da onako provede jedno posle podne sa njima. I kada je došao tamo, pre nego što je ušao u dvorište, sreo je svog zeta, Duleta, i rekao, Dule, evo ja stigao malo kod vas, došao sam da vidim kako ste i jednostavno planirao sam da vas izvedem do neke kafane, da se počastimo, Dragan nije rođendan. I sada Dule onako nonšalantno mu kaže, ma vidi, Dragana već danima nije tu. Ona je otputovala za Budimpeštu. Pa kaže, kako otputovala za Budimpeštu? Nije mi se javila, ona nigde ne ide, a da mi se ne javi. Pa kaže, vidi, moram nešto da ti kažem. Ne javlja se više ni meni, jer ne znam koliko si ti upoznat, mi već mesec dana nismo u braku, mi smo razvedeni. I sada kada je to čuo otac Milivoj, tek se šokirao. Pa kaže, dobro deco, šta se to dešava sa vama, jer hoćeš da mi kažeš o čemu se radi? Slušaj, čika Milivoje, nemoj ništa da me pitaš, mene Dragana više ne interesuje. I ne zanima me, bit ću ovde u kući neko vreme dok se ne snađem, a posle toga selim se odavde, ona će živeti ovde i na kraju krajeva sve što imaš da pitaš, pitaj nju. Ti si joj otac. I Dule prolazi pored njega, hoće da uđe u svoj Renault 4, Dule je imao Renault 4, a njegova supruga je imala Renault 5, koji je dobila od fakulteta, kao službeni auto. I šta se sada dešava? Otac vidi da je tu ćerkin automobil i pita, pa dobro, kako je otišla Dragana, vidim da joj je tu automobil. Pa kaže, ona je otišla sa svojim ljubavnikom, nekim asistentom sa fakulteta. I tamo sada oni uživaju u Budimpešti. Pa kaže, kako uživaju, za to treba puno novca, kažeš asistent, i on sigurno nema neke pare. Vidi, da skratimo priču, ja sam Dragani dao 10.000 maraka i 5.000 dolara, kako bi je isplatio za ovih godinu dana što je bila sa mnom u braku. Na kraju krajeva nisam više ni zaradio. Ja sam išao snimao te svadbe i živeli smo od tih para, a ono što sam uštedeo ja sam joj sve dao. Video sam da to više ne ide, da me ona vara i odlučio sam da isplatim tu priču i zdravo doviđenja. I on kaže, dobro, a kad ti je rekla, kada se vraća ona iz Budimpešte? To ne znam. I onda Dule seda, prvi put je sada, kako je rekao Milivoj, bio neljubazan prema meni, seda u svoj Renault 4 i odlazi onako punim gasom, sav nervozan, u pravcu Bitev teatra. I šta se dalje dešava? Otac je zabrinut. Dolazi, raspituje se kod komšija, da li neko zna da li se njegova ćerka vratila i kada se vraća. Pita neke njene prijateljice za koje je znao da se Dragana druži sa njima. I jedna od njih mu kaže, vidi čika Milivoje, nema šanse da Dragana ode negde, a da to meni ne kaže. Još manje nema šanse da Dragana ima ljubavnika, a da ja to ne znam. Pa kaže, dobro ćero, kaži mi, je li ima nekog ili nema? Kaže, teoretske šanse nema da Dragana ima nekog ljubavnika, a da mene nije obavestila o tome. Jer nas dve pričamo jedna drugoj svaku tajnu. I apsolutno nisam upoznata da je planirala bilo kakvo putovanje, ponajmanje ne za Budimpeštu. I sada šta se dešava? Milivoje odlazi kući, razgovara sa svojim sinom, on kaže, tata, ajde da sačekamo još jedan dan i ako se ne javi Dragana, da li iz Mađarske ili odavde iz Beograda, otići ćemo do gradskog supa i prijaviti njen nestanak. I vidite, najverovatnije da bi Milivoj to tako i odlučio, da ga nije pozvala prijateljica, odnosno Duletova majka. I rekla je ovako, slušaj, bivši prijatelju, Milivoje, ti dobro znaš da se moj Duško i tvoja ćerka da su se razišli i da oni više nisu muž i žena. Ja te molim, nemoj da zoveš telefonom moga sina i da mu pretiš, a nemoj to da radi ni tvoj sin, odnosno Draganin brat. I tu sada Milivoje se onako našao u čudu. Niti on pretio svom bivšem zetu, a još manje njegov sin.
I odlučuje Milivoj da ode još jednom i porazgovara sa svojim bivšim zetom, za koga je maltene još uvek mislio da mu je zet i da se na neki način brine o Dragani. Otišao je, našao ga u jednom kafeu, izašao je Duško i počeli su razgovor. I Dule Cveće ovako kaže svom bivšem tastu: taste, kao što sam ti rekao, ona je od mene isplaćena. Dobila je novac, otišla je za Budimpeštu sa svojim ljubavnikom. Kada će se vratiti, ja to ne znam i ne zanima me. Na kraju krajeva, možda se neće ni vraćati. Možda je tamo našla posao, jer koliko sam ja nešto načuo, mislim da je u pitanju neki Mađar koji je ovde studirao. Da li Mađar iz Subotice, da li Mađar iz Mađarske, apsolutno nemam pojma. To je bila kap koja je prelila čašu i Milivoje odlazi do policijske stanice i prijavljuje nestanak svoje ćerke. Policija je obavila razgovor sa Duletom po ovoj prijavi Draganinog oca i on je policiji rekao da je njemu supruga rekla da ima ljubavnika na fakultetu, neki asistent ili šta je već, i da sa njim odlazi za Mađarsku. Kaže, ja dalje o tome više ne znam ništa. I posle tog razgovora operativci iz gradskog SUP-a su otišli do fakulteta, obavili su razgovor i sa profesorima i sa studentima, raspitali su se sa svima za koje su smatrali da mogu doći do neke informacije. Međutim, niko nije znao da Dragana ima nekog ljubavnika na fakultetu, još manje da je otišla na put za Mađarsku. Čak su i rekli, mi smo zvali njenog oca kako bi prijavili njen nedolazak na posao, jer posle 3 dana može ostati bez posla. I tu je sada nastao pravi problem, jer ne znaju kako da je vode tamo na fakultetu. I njen otac, Milivoj, odlazi do policije, uzima onu potvrdu da je prijavio njen nestanak, odlazi do fakulteta i prilaže kako bi je oni vodili kao nestalu osobu. Ako se jednog dana pojavi, morala bi da pravda tu odsutnost, ali da je vode kao nestalu osobu kako ne bi dobila otkaz na fakultetu. I šta se dešava dalje? Dragane nema, ne pojavljuje se, niti se javlja ocu, što je prvi put, znači, kako on kaže, mi smo toliko bili vezani da nema šanse da bude ona negde 48 sati odsutna, a da ne pozove telefonom ako je u mogućnosti. I baš se čovek brinuo. Brinuo se i to s razlogom. I njen brat je dolazio da se raspita u komšiluku šta se to dešavalo i da li neko ima neku informaciju. Počeli su neku svoju privatnu istragu. Međutim, nisu došli do ničega interesantnog. Nema Dragane, jedino što je interesantno, nema više ni Dušana. Dule Cveće je odjednom nestao iz kraja. I sada, u jednom trenutku, neko je od komšija dao Draganinom ocu broj telefona gde sada Dule stanuje. Jer, znači, još uvek nema mobilne telefonije, neki ljudi iz kraja, odnosno iz tih okolnih kafea, morali su da imaju njegov telefon zbog Duletovog posla, jer tu su ga tražili po tim kafanama i naravno konobar iz određene kafane tamo gde ga traži neko ko pogađa snimanje svadbe, on pozove Duleta i kaže, Dule, imaš u toj kafani razgovor u vezi posla, snima se neka svadba. Zbog toga je Dule ostavio telefon novog stana. I sada neko je dao Milivoju telefon, on zove Duleta u novi stan i ovaj mu se javlja iz naselja braće Jerković iz novog stana i kaže, vidi, nemoj me više zvati i uznemiravati. Ja ovde sada živim sa drugom ženom, znači ja sam se oženio i planiram uskoro i da pravim svadbu. I apsolutno nemoj mi se više obraćati. Ne zanima me gde je tvoja ćerka. Ona je za mene mrtva onog trenutka kada mi je rekla da ima ljubavnika i da me ostavlja. Ja sam se zbog nje razveo, jedva sam to podneo i više me ona ne interesuje. I opet novi šok za oca, i on je i to prijavio policiji
I šta se dalje dešava? Dule Cveće, kako je rekao, tako je i uradio. On je svoju prijateljicu, daktilografkinju, zaprosio i ona je prihvatila da se uda za njega i Dule je organizovao spektakularno venčanje u Rimu. I oni su otišli na to putovanje, zadržali su se tamo nekih nedelju dana. 23. oktobra je bilo venčanje, 25. oktobra se vraćaju za Beograd i odmah po dolasku na beogradski aerodrom Duletu su stavljene lisice na ruke. Uhapšen je pod sumnjom da je ubio Draganu. A zašto je policija došla do takvog zaključka i prekinula jedno svadbeno putovanje i jednu ljubavnu idilu, jer Dule je upravo stigao sa venčanja koje je obavio u našem konzulatu u Rimu. Pitam se samo zašto je putovao da bi se tamo venčao. Valjda zato što je Italija jedina zapadnoevropska zemlja u tom trenutku koja nije uvela vize za Srbiju tada u tom periodu i odlučili su onako na jednom romantičnom mestu da se venčaju. I šta se dešava? Privode Duleta u gradski SUP, po tadašnjem zakonu određuju mu zadržavanje do 72 sata, tada je tako bilo. Naravno, on je angažovao advokata, došao je advokat, uzeta mu je izjava, došao je istražni sudija i rekao mu je da oni sumnjaju da je on ubio svoju bivšu suprugu Draganu Stojanović zato što su pronašli njeno raskomadano telo u jednom kanalu na periferiji Beograda. Naime, 21. oktobra, dok je Dule Cveće u Rimu, jedan čovek koji živi na periferiji Beograda, odnosno kupio je vikendicu na periferiju Beograda, krenuo je da prošeta pored kanala Kalovita, koji ide ka Revi tamo i nalazi se preko puta kafane Neka druga priča. Tu ima dobro šetalište, šetao je pored tog kanala i razmišljao je gdje je najbolje da tog dana zabaci udice i da peca. I u tom trenutku Džemov pas Žuća primetio jednog psa skitnicu koji je skočio u kanal i otišao, nešto uzeo i pobegao u kukuruzno polje. Žuća, zainteresovan šta se dešava, skače i on u kanal, odlazi za onim psom, bez obzira što ga je Džemo zvao Žućo vrati se, odlazi, nastaje lavež, uzima nešto, vidi ga Džemo kako on nosi nešto veliko u svojim ustima, skače u onaj kanal, pliva i dolazi do Džema. Kada je izašao na onom šetalištu i kada je bacio ispred svog gazde, sav srećan to što je oteo onom psu, Džemo se umalo nije onesvestio. A zašto? Zato što je ispred njega stajala jedna bela, odsečena ljudska ruka. Odnosno, on je odmah video da se radi o ženskoj ruci, koja je bila naduta i u fazi raspadanja. Uplašio se, otrčao je prvo do svoje vikendice, ušao unutra, zaključao vrata i gledao kroz prozor. Zašto? Zato što su se tada u tom periodu, kao što sam rekao, dešavala mnoga mafijaška ubistva. I sada se Džemo uplašio da možda neko od mafijaša nije došao tu, bacio neko raskomadano telo i sada je video Džema kako je on video delove tog tela. Prepao se za svoj život, a onda je odlučio da ode do obližnje benzinske pumpe koja se nalazi u blizini njegove vikendice, jer je znao da mu je tamo najbliži telefon. Odlazi do te benzinske pumpe, uzima telefon i zove dežurnu službu gradskog SUP-a i prijavljuje da je njegov zapravo pas iz kanala doneo ruku. I naravno, policija je odmah rekla da Džemo ode tamo na kanal i da sačeka na samom licu mesta, pored ruke, policiju, kako psi ne bi istu odneli. I dolazi policija, dolaze vatrogasci, dolazi hitna služba. Svi su bili šokirani kada su videli
da je u pitanju zaista ljudska ruka, zapravo ruka neke žene. Po proceni policijskih stručnjaka bila je najmanje mjesec dana u vodi. Odmah su pozvali specijalni tim koji je došao sa čamcima i sa onim kukama, pretražili su ceo kanal i pronašli su nekoliko kesa u kojima su se nalazili delovi ljudskog tela, zapravo žene. Odmah su odneli ono što su pronašli na sudsko veštačenje i na dalju analizu kako bi se utvrdio identitet osobe čiji su delovi tela pronađeni u kanalu. I naravno, prve osobe koje su bile stavljene na spisak kao potencijalne žrtve koja je pronađena, bile su osobe čiji je nestanak prijavljen u zadnjih nekoliko meseci. Jedna od osoba koja je bila na tom spisku bila je i Dragana Stojanović, koja je zapisana u evidenciji policije da je nestala u periodu između 18. i 19. septembra, kada je zadnji put viđena. I evo, posle mjesec dana od prijave njenog nestanka, policija je pretpostavljala da je pronašla njeno telo. I veštačenjem njene vilice, uz pomoć zubne kartoteke koja je bila u njenoj zubnoj ambulanti, utvrđeno je da se zaista radi o Dragani Stojanović. Jer Dragana je imala dva specifična očnjaka koja su pod određenim uglom ulazila malo unutra. A kasnije, kada su uporedili i druge stvari, ostatke krvi, utvrdili su zaista da je u pitanju Dragana i pozvali su njenog oca, Milivoja, i saopštili su mu tužnu vest. Naravno, policija je odmah izdala poternicu za Dušanom Trifunovićem. Poternica je bila na snazi sve do 25. oktobra, kada se Dušan Trifunović pojavio sa svojom suprugom, gde je lišen slobode. Posle svega što je čuo Dušan u policijskoj stanici, nije izdržao ni 72 sata, nije se branio ćutanjem, on je sve priznao istražnom sudiji u prisustvu svoga advokata. Rekao je da je ubio svoju suprugu i to ujutro 19. septembra 1992. godine. Kako je rekao, on se sa svadbe koju je snimao u Batajnici vratio ujutru oko 5 časova. Ušao je u kuću i video je svoju suprugu kako leži u krevetu i čita knjigu. Bilo je upaljeno svetlo. On joj se javio i rekao je da je došao da uzme neke stvari i da ide odmah. I onda mu je ona rekla, dobro, zašto si došao sada kao kreten, mislim, to su Dušanove reči, i budiš me u 5 ujutru. E sada, tu se ne uklapaju neke stvari. Ili je ona spavala, ili je čitala knjigu, kako kaže Dušan. Ono što je sigurno, to je da je bila u spavačici, kako Dušan kaže, i onda je ustala onako nervozna, uzela je neku papuču i rekla mu je, slušaj, odmah da si napustio ovu kuću, ne znam zašto si uopšte došao. I kaže Dušan, ja koji nikada nikog nisam udario, koji se nikada nisam potukao, ceo život me zovu Dule Cveće. U tom trenutku sam se toliko iznervirao Draganinim gestom da sam joj udario blagi šamar. A onda ga je ona iz sve snage onom papučom udarila posred lica. Tu je sada Dule pukao, odjednom prestaje da bude Dule Cveće, Dule Zumbul i postaje Dule Tyson. I sve snage je udario Draganu posred lica i ona je odletela, kako on kaže, nekih 1,5 metra, možda i 2. I udarila je glavom o komodu koja se nalazila pored kreveta, gdje je Dragana spavala. I pala je onako na pod, ispustila je i onu papuču i nije se uopšte micala posle. Prvo, Dule što je pomislio, to je da ju je nokautirao i ona je svestio. To je njegova priča. I šta je sada on, kako kaže, pokušao da uradi? On je pokušao da je prosvesti. Otvarao je i njene oči. Pokušavao je da otvori njena usta kako se ne bi ugušila od krvi ili od pljuvačke. Jer primetio je da ju je isečena usna usled onog udarca pesnicom. I šta radi Dule? Opipava i puls
Dragane Stojanović i utvrdio je da njoj ne kuca srce. Shvatio je da ju je on ubio. Na kraju krajeva Dule ima 120 kg. On je krupan, snažan, pre bih rekao malo više ugojen. Bez obzira što je išao ponekad da trenira plivanje i boks, mada ja ne verujem da je uopšte to bilo tačno, to su bili njegovi izgovori kako bi otišao od kuće, ubeđen sam da je to lagao, ali ono što je sigurno, bio je snažan. I šta sada Dule radi? Umesto da pozove hitnu pomoć, on je odlučio da uzme kabl, to je neki produžni kabl, ne znam zašto mu je služio, nije ni bitno, i odlučio je da tim kablom Draganu okači u kupatilo o bojler i da iscenira kako je Dragana sama sebi presudila. Međutim, u tom pokušaju ona je nekako pala i on posle nije uspeo nikako da je podigne i odlučio je da je ubaci u kadu, da skine njenu pižamu, da je ostavi tako obnaženu u kadi i da ode po instrumente koji su mu trebali, odnosno nož, skalper i bonsek, i da istu istranžira kako bi je stavio u velike kese i kako bi je kasnije odneo do svog automobila i odbacio na neku deponiju. Najpre je mislio da to bude Vinča. I šta sada on radi? On kaže da je nekih sat i po do 2 ostao tu u kupatilu i obavio je sve kako treba. Malte ne kao pravi kasapin. Upotrebio je takav izraz. Prvo je mislio da je ubaci, da je onako presavije na pola i ubaci u veliku jednu kesu za koju je smatrao da je dovoljno velika. Međutim, nije imalo šanse da tu uđe Draganino telo, a onda ju je presekao na pola. Kasnije je isekao njene noge, prvo do kolena, a kasnije i gore oko kukova. Kasnije seče i njene ruke, seče i njenu glavu. Sve je to stavio po tim kesama i posle 2 sata tog mesarskog angažovanja odlučio je da jednu po jednu kesu odnese do gepeka svog automobila Renault 4. I to je i uradio. Kako kaže, oko 7 časova, kada su već pojedini ljudi krenuli na posao i kada se već pijaca punila, jer to se sve dešava, kao što sam rekao, u neposrednoj blizini Bajlonijeve pijace, to je jedna od najjačih pijaca u Beogradu, i on sada, pošto se plaši da bude puno viđen od ljudi kako nosite silne kese, on kreće ka Vinči. Međutim, u jednom trenutku odlučuje da ne ide tamo. Zato što je to dalek put, sigurno će naići na neku policijsku patrolu, možda ga zaustave. Odlučio je da ode do Pančevačkog mosta i da pređe most i da tamo na levoj obali Dunava telo negde odloži u nekom kanalu. I krenuo je, prešao je most, planirao je prvo da krene u pravcu Zrenjanina, međutim, video je tamo saobraćajnu patrolu na jednoj raskrsnici. I onda je odlučio da produži pravo ka Pančevu i to je i uradio. I kada je stigao u blizinu kafane Neka druga priča, skrenuo je desno, jer se plašio da ide napred dalje ka Pančevu, da ne naiđe opet na policiju. Skrenuo je onaj put kod Reve, koji vodi ka Beloj steni. Skrenuo je na taj makadamski put i stao je bukvalno kod kanala Kalovita. Izvadio je prvu kesu u kojoj su bile ruke i bacio je u kanal. I na njegovo opšte zaprepašćenje kesa je nastavila da pluta po vodi, nije potonula. A onda se setio i uzeo je nož i ostale kese je izbušio na dosta mesta i bacio ih je posle toga u kanal. One su odmah potonule jer nije bilo vazduha u istim i one su potonule. Ona kesa koja je plutala, ona je tamo otišla u neko šiblje i on je više nije ni registrovao. Posle, kada je bacio i zadnju kesu, seo je u automobil, vratio se nazad do
stana u Skadarskoj ulici broj 49, otišao je do kupatila, tamo je pokušao sve to da opere toplom vodom i ribaćom četkom, a onda je otišao do prodavnice u blizini i kupio je dosta sone kiseline, kako bi otklonio svaku mrlju krvi. Sipao je dosta sone kiseline, sve je to on detaljno izribao, kupio je i neke osveživače posle toga i mislio je da je napravio savršeni zločin i da nikada neće biti otkriven. Onda je uzeo neke velike torbe i u iste je popakovao Draganine stvari, da ispadne kako je ona zaista negde otputovala. Uzeo je i njenu torbu. Iz njenog novčanika uzeo je neki novac koji je ona imala za dnevni trošak, pripremljen znači za posao, a onda je uradio i detaljnu premetačinu njenih stvari. I tu je pronašao 10.000 maraka i 5.000 dolara. Nije on dao Dragani 10.000 maraka i 5.000 dolara, nego je on to uzeo iz kuće posle ubistva. Zapravo, po celoj priči i rekonstrukcije policije, on je izvršio ubistvo iz koristoljublja. Znači, planirao je da je ubije. I kako je kasnije obdukcija ustanovila, Dragana je prvo zadavljena, a onda iskasapljena. Nije ona ubijena pesnicom, kako je on govorio, i padom na onu komodu, nego je zapravo bila zadavljena. I to ne nekim kablom, nego rukama. Tako što je obdukcijom utvrđena da je na taj način polomljena njena podjezična kost i nije mogla biti polomljena na bilo koji drugi način. I šta se sada dešava? Istražni sudija mu određuje posle svih ovih priznanja i dokaza istražni zatvor od mesec dana, a kasnije se isti produžavao na 2 meseca, sve do okončanja sudskog postupka, i ukupno je ovaj čovek proveo u istražnom zatvoru u Bačvanskoj ulici 7 meseci i na njegovo insistiranje tražio je da bude u samici. A zašto? Zato što se plašio cimera, jer ako bi čuli da je sa njima u ćeliji neko ko je ubio ženu, sigurno bi ga linčovali. To je bilo ono ludo vreme, 90. godina, kada se nije vodilo računa ni o ljudima na fakultetima, niti po školama, a kamoli o zatvorenicima u zatvoru. I on je tražio da bude sam u samnici i to mu je i dozvoljeno. Najverovatnije je to bila i procena bezbednosnih službi da je to najbolje. Proveo je tamo do suđenja 7 meseci i posle toga je krenulo suđenje koje je bilo jako potresno i bolno, pre svega za Draganinu porodicu, pre svega za njenog oca Milivoja i za njenog brata, kao i za članove familije. Sada, po članu za koji je suđen Dule Cveće, mogao je da dobije od 5 do 15 godina. Takav je bio član, nije mogao da bude osuđen na veću robiju, odnosno 20 godina, ili možda smrtnu kaznu, koja je u tom periodu još uvek bila važeća. Mnogi su se bunili zašto tužilaštvo nije tražilo smrtnu kaznu za Duleta Cveće, ali eto, najverovatnije možda je imalo uticaja i to što je bio nekada partijski drug, možda je to presudilo, možda je nekom na kraju krajeva dodelio neki stan, pa mu se ovaj na taj način izrevanširao, ali bilo kako bilo, Dule Cveće nije imao nikakvu opasnost da će dobiti smrtnu kaznu. On se nekako pomirio da će dobiti od 10 do 15 godina, mada su njegovi advokati govorili, eto, on je mlad, ajde da mu se pruži šansa da živi, i po njima bi bilo najidealnije da to bude 7,5, možda 8 maksimalno. I kako su govorili Duletu, bit će sigurno i neke amnestije i ti ćeš izaći sa 5 godina na slobodu. Međutim, tužilaštvo, i pored toga što je radilo ovu, po meni, da kažem, sudsku nepravdu, ostalo je pri tome da to ne bude manja kazna od 15 godina i sud je tako i odlučio.
Dule Cveće je osuđen na 15 godina zatvora, koje je kasnije izdržavao u KPZ-u Sremska Mitrovica. Istu kaznu je odslužio, da li sa skraćenjem ili bez skraćenja, to i nisam baš siguran, ali ono što jesam, da je kaznu odslužio i da je on sada slobodan građanin. Mada neki pričaju na Dorćolu da je Dule Cveće imao veliki uticaj tamo gde je radio u opštini Stari Grad i da je kum koga je zaposlio u toj opštini i dalje ostao da radi na njegovom radnom mestu. I moram još da kažem i to da i dan danas postoji jedna anegdota i jedan, kako bih rekao, vid crnog humora u opštini Stari Grad, jer kad god bi preko sindikata stigle polutke za zimu, mnogi iz sindikata bi rekli ovako Duletovom kumu: ajde pozovi onog tvog kuma Duleta kako bi ovo sve lepo istranžirao onako kao pravi hirurg. Mislim, crni humor je, ali eto i na taj način ovaj događaj se pamti i ne zaboravlja se, jer zaista je jedan strašan vid ubistva koji se desio u Beogradu tih 90. godina i ne sme biti zaboravljen, jer to Dragana Stojanović nije zaslužila. I bez obzira što su se advokati pozivali na to, dajte mu šansu da živi, ovaj čovek nije imao milosti. On nije pružio šansu Dragani Stojanović da živi i da jednog dana postane možda profesor univerziteta, u šta i ne sumnjam. Da li on sada u Jerkoviću, u tom stanu koji je kupio, i da li možda živi sa tom ženom sa kojom se venčao u Rimu i da li ona i dalje možda radi i ona u opštini Stari Grad, ja to zaista ne znam, jer na Dorćolu njega niko od izlaska iz zatvora nije ni video, ni njega, a ni njegovu suprugu sa kojom je bio u braku u tom trenutku. Ja se lično nadam da su napustili ovu zemlju i da su otišli da žive na Kanarskim ostrvima. Drage dame, Dule Cveće ne sme takođe biti zaboravljen, jer njegov primer nam govori da previše galantnosti ukazuje nekada na čoveka koga se treba kloniti. Dragi prijatelji, ja bih voleo da čujem u vašim komentarima šta vi mislite o ovom događaju, a do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.